Dobrodošli u Bakinu kuhinju. Danas spremamo recept kako se prave farbana jaja na zdrav način. Pogledajte obavezno ovaj video i naučite još jedan lep recept. Dobrodošli u Bakinu kuhinju. Dobar vam dan. Vi ste na kanalu Bakine kuhinje. Danas u bakinoj kuhinji farbamo jaja na zdrav način. Pomoću lukovine, crvene i ljubičaste. Znači, imamo lukovinu, crvenu, koju smo, to je od crvenog luka, znači one ljuskice, koju je najbolje potopiti uveče, znači da puste boju. Imamo također od lukovine, ali od ljubičaste. Znači, ako ste skupljali od onog crvenog, odnosno ljubičastog luka, evo, sad ima. Možda ćete i od nje da ofarbate. Najpre, u mom domaćinstvu, odnosno ja i Dejka, najpre ofarbamo jedno do dva crvena jaja. Jedno ostaje kao zaštitni kući, pa ćemo najpre se to pozabaviti. Znači, to nam je potrebno. Farba, zeka, ja obično stavim malo više, znači 4 farbice i jaja. E sad da vidimo jaja kako farbamo u lukovini, odnosno postupak. Evo moja komšinica je tu, sad ćemo malo da, samo malo snižu, malo samo uspori, malo ja to da vidimo ovamo kako se to radi. Znači, stavimo travkice. Razne travkice nađete sa listovima, kakve god deteline, vidite. Što mislite da će vam to lepo leći na jaje? I zategnete u najlon čarapu. Znači, koncem dobro zategnete, zavežete. Evo sad ćemo postupak vidjeti još jednom. Znači, treba vam stare čarape, konac i makas. Znači, stavili smo travkicu na jaje. Jaje možete i pokositi ako želite, ako ste malo, što kaže, nespretni za ovo stavljanje, i onda se dobro zategne čarapa. Konac obavijemo nekoliko puta. Zavežemo i isječemo višak. Sad ćemo to da ovućemo šerku, bit ćemo moći da stavimo na špored. Na špored stavljamo na veoma tihoj vatri, da nam jaja ne bi pokucala. Boju smo sipali lončić, nađite neki stari lončić kao što sam ja, ovaj držkamo izgorala na plinu. Malo soli. I malo sirća. Tu ćemo spustiti dva jaja. I staviti na tihu vatru da nam kuju.
Evo, jaja su nam se skuvala i evo sad će Sneža to lijepo da vadi jedno po jedno. I vidimo kako su to uhvatila. Znači uvijek spremite po malo masti i evo sad ćemo da vadimo jaja iz ove sa ljubičastim. Ona će se malo razlikovati, vrlo malo, ali ipak će malo da se razlikuje. Pogledajte kako je ovo lijepo, zaista sjajno. Da, najlepše je. Ovo se izbeljuju jaje, kako od onih brown jaja postaju ovakva jaja. Znači, baka vam je pokazala, samo treba prelistati kanal i pogledati. Znači, rekli smo, idemo sad da da obnovimo ono kako taj dekopaž radi. Za to su vam potrebne koje kakve salvetice. Evo, tu sam ja sad kidala. Najbolje za dekopaž su vam salvetice i slike koje imaju belu pozadinu. Bez ovako nekih pisanja. Znači, isključivo i gledajte da vam slike budu jako, jako crvene. Što više crvene. Ovakva slika, ovakva salveta nije dobra. Znači, to plavo ne, moralo bi vam da vam bude plavo jaje ispod, da bi vam se to vidjelo. Ovo isto tako. Znači, mora biti bela pozadina. Bela pozadina da bi mogli da isečete neku figuricu što želite. Za skidanje ovih sličica najbolje kidanje. Nemojte makazama okviriti, nego najbolje samo ovako iskickati, da je tako kažem, kao što sam, na primjer, ja sad uradila ovu sličicu ili ovu, ili ovoga zeku. Znači, samo jednostavno uzmete i iskickate. Evo, to ćemo sad pokazati na jednom jajetu. Evo, znači ovako. E sad, i ovo nema belu podlogu, ali nadam se da ćemo uspjeti to da bez nekih. Znači, tako kidati. Evo, ovo je, ima belu podlogu, ova sa crnica, znači ona mogu da dođu. Evo, ovo je mnogo lepa salvetica, ali su krupne ove sličice. Evo, mi smo isekli sad ovo parče, pa ćemo da vidimo kako će ono da djeluje. E, evo, ovo je bubomarice, isto lepe sa belom podlogom. Da pokušam, meni je tu mali prostor, pa se malo mučimo. Evo, i ovo je lepa salvetica, prelepa, ali ima zelenu podlogu. Znači, evo, ovo je bela. E, i ovo je bela, ovo cveće isto također može. E, znači, to smo sad lijepo pregledali. E, sad, kako radimo? Uzmimo jedno, rekli smo da ga blago iz rukama iskidamo i salvetu razdvojimo. Kako ćemo? Jednostavno ćemo dunuti da razdvojimo. Ona je sastavljena u nekoliko slojeva. Neke su u nekoliko slojeva, a neke su
u samo dva sloja. E, vidite, znači, odvoji se onaj najtanji sloj, znači potpuno, potpuno prosjeno. Jaje rukama namažemo sa ovaj belancetom. Još ćemo malo. I sad zalepimo sličicu. Polako. Mažemo rukama sličicu belancetom i prevlačimo preko. Preko. Sličica se tako sjedini sa jajetom kao kad je naslikana. Znači, to je ono što ja pričam, da ne treba seći. Znači, ivicu samo ovaj... Jer vidite. E sad možemo s ove strane još jednu. Evo možemo ovoga zeku, samo da vidim ja da li sam ga odvojila. Jesam. Ja mislim da je ovo odvojeno. Eto vidite kako se sad poznaje. Poznaje se kad nije bela pozadina. Znači, sličica se vidi ivice. Znači, najbolje je kad je bela i onda se faktički ne vidi ništa jer je belo i jaje. Idemo zalepiti još neku. Evo ovdje imamo ovo jedno jaje. Pa ćemo i njega. Znači sad je samo namazati belancetom oduzgo i da se tako osuši. Ovo je ona velika slika sa kojom smo se poigrali, ali uspela. Evo, plovkica je zagarantovana najlepša. I to je to. Idemo sad da vidimo ukupno šta smo uradili. Evo naših jaja. Znači, ova jaja koja vidite ovdje, sem ove crvenog, znači to je farbano na zdrav način. Vidite kako je, kao kad je farbano farbom. Zaista su sjajne. Ovajte, koje su tu boje. Ovo je ona crvena lukovina, vidite kako je baš uhvatilo. A i ovo drugo, baš je prelepo. Ovaj dekupaž možete doraditi u nekoj boji s tim da vam sličica bude slična, znači to je boj. I sad ovo dole što vidite, ovdje to su ona mala sitna jaja, to mi je na pijeci sam uzela, to je ono farbanje na pari. Ako znate kako se to farba, znači stavi se dole jedan lonac vode, pa se stavi rešetkasta, oduzgo se stave jaja i onda kad se ona ovlaže, onda se sipaju razne boje preko tih jaja i poklopi se. I ono se ovlaži i ona se boja sliva niz jaja, znači i ona poslije budu tako. E, to je farbanje tako, ispadne ako želite da farbate sa ovako da vam budu šarene. Ali ja sam više pristalica ovog zdravog načina. Evo mene, evo mojih jaja, farbanih na zdrav način. Fantastično, ove godine su ispali sjajno, zaista. I dekupaž i ovo lukovini, i sad prvi put farbam u lukovini
sa crvenom lukovinom vidite kako je zaista fantastično ispalo, znači jako, jako dobro. A dekupaž isto, vidjeli ste, pokazala sam u detalje, znači ništa nije teško, baš vrlo jednostavno. E, probajte, napravite, baka vam želi sretan praznik, zaista da se lepo prevedete i da vam Bog da zdravlja, što je najvažnije. Čujemo se sutra ujutru. Nadam se da vam je ovo trebalo. Adolte se prijavljujte na Bakin kanal. Ništa ne košta i pišite. Pišite, pišite i družite se, dragi moji. Hvala vam za današnje druženje. Ljubim vas odavde do neba, do zvezda i zdravstva. Do našeg Boga. Bože, pomozi nam i daj nam zdravlja. Ja samo za to molim. Ostalo mi nije potrebno. Nekako ti sam, a i vi. Eto, vidite, jaje su famosna. Snežana mi je pomogla i hvala joj puno do neba. Sneška, ljubite, tvoja akavšinica. Eto, to je to. Idemo, brzo da ovo sastavim pa da vam to odmah pustim da bi vidjeli.